Gotovo, može. Skidaj! Skidaj, ne glumataj, šta spavaš kad ja razbudim, skidaj to. Čije je to logo? Šta je? I pozdrav svima ljudi, divno sam gledali u novi video, kao što vidite tu sa svojom sestrom. Pozdrav. Prije nego što krenemo, ostavite svi like ako želite još videa sa njom i subscribe ako što uvijek niste, upalite zvonce. Instagram, @dinocok, te danas pozdrav par ljudi. Yes. Evo, pozdrav i... Pozdrav za Bruno Bulat 9, Dani 44, Sobo, Amar i Ikanović. Eto ga, to je to, tako da ako još uvijek niste, followajte me svi @dinocok. Uglavnom, šta danas radimo? Kao što ste vidjeli, on ima svoj povez. I evo, vi sad vidite moj desktop, uglavnom nalazi se u Paintu. Ja ću danas crtati youtubere. Znači, nebitno, da li ću nastati logo ili ću izgled youtubera, ona će morat pogoditi koji je to youtuber, tako da ako želite drugi dio, znači da ja pogađam, a da ona crta, lajkajte video i napišite dolje u komentaru obvezno, ajmo na ovom videu spamat svi hashtag svog farme, već dosta dugo nisam vidio te komentare, tako da svi spamajte i ništa. Stare povez, imat ćeš, koliko da je youtuber nastati? Pet, evo pet youtubera ćeš imš imat. Inače, ljudi, vi ćete znat oko kojeg se youtubera radi, ona kad stavi povez, ja ću vam pokazati sliku i to je to. Ok, ljudi, prvi youtuber, vi vidite oko koga se radi, tako da prvo ću njega nastati, ovdje sam se već pripremio sličnu boju kao što on ima. Valjda to ti nisi uspjela biti, nadam se. Uglavnom, ajde, zapravo ćemo, malo je teže njega nastati, znači nije teže, ali ja baš nisam neki profesionalni crtač, tako da ću nastati logo. Ok, to je to, znači ovako. Bam. I color white, kak sam pametan, crtam s bijelom. Ok, može, ovako. Ovako. I sad samo, ovo će ti biti, ja mislim, najlakši youtuber za pogoditi. Ovak ne pogodiš, onda najbolje da gasim cijeli klip jer nema svrhe raditi ako ovo ne pogodiš, jer ovo ja mislim da ću čak i najbolje nacrtati. Može, možeš pogledati. Šta misliš, ko je ovaj gospodin? Profi u slikanju. Pa je, to je logo. Ako ne znaš čiji je ovo logo, ja gasim video, majke. Od Dexa. Pa normalno da je od Dexa. Prvi youtuber, svaka čast, pogodila si. E sad, sad krećemo na malo ozbiljnije priče, točnije ozbiljnije crtanje. Sljedeći youtuber, vi vidite koga crtamo, tako da probat ću sa loga isto nacrtat, ali to će bit katastrofalno, već sad vidim, tako da... Si stala povijesta, jesi? Možete slobodno prići malo vam u sredinu, ti si malo prišao u lijevo, ne vidiš se na kameri. Tata povećam size možda malo, tako da, aj ovako, znači glava nekako ovako. Ja, pa ja crtam mačku, a ne youtubera, vtf, evo. Nekako ovako. Okej, tu su cvike. Ovo će biti katastrofalno, već sad vidim. Ovo su one žuričaste naočale. Znaš što ovo? Ovo je ninja konača! Ovo je ninja konača 1/1, znači what the fuck je ovo. I naravno sad, zbog čega ćeš možda moć pogoditi je ovo tu što sad radim. To je kosa, to ovako. Jel ti gledaš? Ne gledaš, dobre. Već sam mislio. Jesi spremna? Jesam. Ajoj. Ajde, skidaj. Ninja konača. Šta misliš ko je to? Kose. A već sam ti odao youtuber, znači muško je, tako da mislim da ti je prelagano za... A nije toliko loše ispalo, ljudi, realno nije toliko loše ispalo, kak je moglo ispasti? Muđa. Pet sam mislio da neš pogoditi, fuck, čast. Ljudi, pogodila je drugog youtubera. Pa zato što na logu ima. Ok, ljudi, imam sljedećeg youtubera, vi vidite svi koga crta, znači sa desne strane. Tako da, ok, ovo će bit... Možda čak i lagano. Samo ako Dana skuži koga crtam. Čiva, ne, malo. Crtaš logo ili njega? Fa njega crtam, ali neće baš ispast najbolje, ali nema veze, možda skužiš ko je. Ono mu ponovo, malo predebila glava za njega. Vid muđu sam vratio. A? Trebaš ga ostaviti? A ne, veze, sad je gotovo. Malo manju glavu moram. I nekako okruglo to ide, ovako nekako. Znači ja sad imam dva boda, jel? Ko jaje, da. A ti? Ja ništa, ja ako budemo sljedeći klip radili, ti crtaš pa ćemo vidjeti ko je... Ajoj, neš pogoditi jednog. Pa znam, ja još gore crtam tako da ono. Kakvi su ovo nosevi, šta je ovo sa mnom? Kak da nos odradim, bok te, ovak nekak, nemam pojma. Ke, muđi ni uši nisam nadrštao.
Ali dobro, nisu mi se ne vidjela kad ima dugačku kosu, tako da kakve veze. Mogao sam mu još nastat na zubima, ljudi svi znate, ali dobro, nema veze, sad je gotovo. Evo, ako ćeš samo staviti ili da ostim tako. Ajde, ostit ću tako, pošto sam muđu, nastat to bolje. Možeš. To je to. Gotovo. Kog sam nacrtao? Ko je ovo? Pa, pogledaj. Imam dve opcije. Odluči se. Serbijan ili odmuđe... Čale ovaj. Ne. Mlađi je puno youtuber. To ti je dva pokušaja već. Imaš još jedan, ajde. Mlađi. Hrvatski ili... Sad bi ti još sve hintu. Još sam ti rekao da je muško, rekao sam ti da je... Da je mlađi, šta ti još moram reći? Čelav, vidiš da je čelav. Ajde, reci. Janko. Da. Ja htjela reći ti, jel? Ma da, pa ja bi nacrto... Sebe bi nacrto... Ruku jajca bi se nacrto. Ok, sljedeći youtuber. To jest youtuberica. Pa to jest youtuber. Ili youtuberica, ne znam se. Ok, to je to. Znači ovako, treba mi tamno plava. Malo ćemo još potamniti ovako negdje. Okej, prvo oblik, znači oblik je ovako. Znači sad ću logo nastati, pošto mi je malo teže ovo za nastati ovako. Znači ide ova, još sam kemijsku za ovo, treba mi ovo. Možda lakše s kemijsku. Malo je da čak, nemam pojma, sve jedno mi je. Znači ovako, ravno, dolje, ovako, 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 ovako. Ne, definitivno ne. Ovako nekako. Sad još jedan put ide ta plava. Tako. Sad uzmemo ovako, bam, to je to. Jo, a neću pretjerati, idem samo još sa rozom probati, to je to. Neka ovako bude i sad ću samo onako s debljom, tipa ovom, preći. Ok, ovo je užasno, iskreno. Ovo je baš užasno. Iako sam najužasnije moguće nacrtao, ali nema veze, neravna mi je ruka jako. Gotovo, može. Skidaj! Skidaj, ne glumataj, šta spavaš kad ja razbudim, skidaj to. Čije je to logo? Šta je ovo? Šuti, ne smij se, nego pitam te šta je, koji je to logo? Kiko. Pa normalno. Čekaj, je li to četvrti pogođen? Da. Dex, Janko, Muđa, Janko i Kiko. Jo, pa ja ti sam moram nešto nastati da što nećeš pogoditi. Okej, znam što nećeš pogoditi. Zadnji youtuber za danas. Ovo će biti možda lagano. Za mene, ali za nju ne znam kako će biti lagano, samo da napravim krugu kako treba. To mogu i ovako. Ne moram se patiti kao idiot, znači to tako. Ovdje ide jedna linija. Čekaj, moram krivi sam boju uzem, moram... Daj mi neku svjetlju. Tako ovako. Okej. Okay. Ne ravna linija, nego ovako. Bam. Ovo. Tako, to sam malo fail, dobro, to ćemo obrisat. I sad samo laganica, bijela boja. Dobro, ne više, bijela boja, već sam se uplašio, znači ovako. Bam. I sad sam da potrafim, znači ovako. Ovako. I sad samo, bam. Ja se nadam da ti ne znaš ovo pogoditi, jer ovo sam, ja mislim, čak i najbolji nacrtao do sad. Pa onda bi i trebalo pogoditi. Pa baš zato kažem, nadam se da ne budeš imala 5 od 5, jer ako budeš imala 5 od 5, ja sam već sad izgubio challenge i ne isplati mi se ni snimat i drugi dio. Ok, evo ga, gotov sam. Da vidimo. Šta je to? Logo. Pa što, ko je to? Čekaj. Nisam ispunio još pojam. Treba se me mislim ovako. Evo ga, tako, ako ćeš iskreno. Znači to je logo, takav je skroz njegov logo, dar nije baš toliko neravno, ali i tako je njegov logo. Sete. Ajde, bubi. Jel se zove na se? Neću, nema više hintu, ja sam dao previše, zato imaš 4 od 4. Stefan. Kakav Stefan, vtf. No?
Reci kanal, bilo koji. 809. Ti si mujena! Ne gledam ti ja više. Pa cile st! Ti si retardirano. Pa jedino ovaj ima takav crni logo sa bijelim natpisom doslovno, tako da... Dobre, ljudi, dobro sam prošao, 4 od 5 ima, tako da, ako želite drugi dio, lajkajte, ako želite dona crta da ja pogađam, tako da to je bilo to, ako ste uživali, ostavite like, share, subscribe, a mi se vidimo u narednom videu, pozdrav!